Šta radiš, mala? Oprala, to je mašina oprala, jasno sam sterala. Da. E, ti nosiš toru kad je prazna, ja ću nazad kad je puna. Može. Ajmo, pozdrav ljudi. Pozdrav. I pozdrav ljudi, dobro došli, da što je video. Što je kadali, ja sam dobra. Ja sam Amela. E, ovako ljudi, sad svi sigurno pita dobro što si nisi obrio, što si seljačina i tu. Ne stoji ti brada, znam, jel tako? Ali, pošto sad idući ovu sedmicu ću raditi vani, isto bit će prašna i svega toga, čuo sam da prašna štiti lice, jel tako? Tako da neće brijati. Brada štiti lice od prašna. Da, a šta sam rekao? Prašna štiti lice, nešto tako. WTF, kao dobra se nešto gubi. Dobro, aj to ste navikli. E, zato daj račun. Jer ovo se ne zna, sad sunce prži, stali smo ispod drveta ovdje i idemo vidjeti neki kačket. Kačket i meni plastiku za... Da, i Amel i plastiku za užin, jer i Amela starta od ponedeljka. Izvinite malo, ovdje izvjedaše me komarci. Imaju neki ko černobilski. Znači sad ćemo krenuti ovako kameru, lakše mi je snimat. To jest, Amela ti će biti glavna u kadru. Ja sam se to čisto javio. Čekaj da vidimo možda ima ribica. No, iće sam vidjela ovako veliku ribicu. Od, ma pobjegle sasvom, cen imaju male. Vidiš mač. Eno i tamo, vidiš da E, idemo mi. Tako da, Amel, treba plastika za... Stam da djeca prođu. A ovdje što sad sve nose kao nešto od Bayerna ovi? Da, ne, Bayerna. Urban, niđe veze. Ali dobro, ajde, evo ovako, tebi treba plastika, meni treba neki kačket, kapa, bilo šta. Da. Da uzmemo to, da riješimo jer je Amela starta, jesi uzbuđena Amela što startaš sad? Jesam, u jednu ruku mi je drago, a u jednu ruku mi je ono, malo me puca trema, ne znam šta, kako. Panika. Da, panika mi je, jer ja iskreno, malo mi je čudno što sam sad promijenila ovaj... Profesiju. Da, profesiju, jer ono, baš mi je nekako čudno, sad ima puno više ljudi. Pa na, to da, mi nismo drugi nikad nismo... Drugi obim posla, sve da. Kako drugačije. I kad mi neko kaže, joj, vi ćeš ti kad krene posao, mislim se ne znate vi što je posao kada dođete u kuhinju. Pa dobro, znaš kako to, ti, svako će ti govorit, vi ćeš ovo plaše ljudi. I sad ti ne trebaš ono... Moraš sve što ti ljudi govore uzmaš sa rezervu. Da. Ti dok ne prođeš kroz to džabe priča, kuš. Da. I, a gledaj ovdje, danas sunce prže, oni sad na sunce. Da. Ili juče ona kiša bila? Da. Tekuće. I lijed padao. I lijed i svašta nešto, ali prežile se oni. A vidi, one su male ustale. Da. Da vidi. A nije ona su mama. Misliš? Tako je mama. Eno! Opet se iskinje. E. Direkt na auto. Ajno male, hrani. Ej, na auto, vidiš ovaj frajer parkirao do. Kako svaki put mi kad prođemo, ona se baš istovari. Neka i treba. Ništa, moramo požurti jer subota je. Da, radi sve do jedan. Danas je sutra sloboda. Da. I idemo to vidjeti. A dokad marketi rade, do 8? Marketi rade normalno samo ove, ajmo reći, gluposti. Te sitnice što ima. Da, oni rade do 1. Da, prošli vikend, znate da smo zakasnili. Neki rade do 12, neki rade do 12, neki do 1, tako da... Ja sad idući sedmicu radim vani, a ne zna se kako će vrijeme biti, a će kiša, sunce, jer ono, može opaliti sunčanca. A i smjena mi je ono najgluplja na svijetu što može postojati. Od 10 do pola 7, ali tako? Ono, niđe veze, ali... Dobro, to je 5 dana, vat ću onda mijenjati. Neće još žalti, ako me stavi još jedno, onda će tek žalti. Mislim, ako budem radio ove gluposti, razumiješ? Ovi... Ako nešto budem učio, onda okej da radim takvu smjenu, znaš, ako budem nešto učio, što će mi trebati sve to, ali ako budem baš ono... radio neke levatske poslove, jer, i onda mi se, šta će, ne isplatim se, razumiješ? Da, da. Tu ono, da, jest, pa, da bleji. Da, radi neke, evo, radi, dobro je. Da, jer ima stvarno neki poslov, ono ne bi smatrao poslom, ali oni to smatraju.
i kaže ovi men sad ovo što su me stavili, kaže ovi naši, kaže čut, to se svi ovi neradnice bore da to radi. A da. Jer njima nije bitno koje doba dana tu, ja sam rekao, meni nije bitno šta će raditi, ali ono, ali bi volio nešto, ali bi volio da napredujem, razumiješ? I pa dobro, to se mora uraditi. A? Pa to je posao, Amela, ti moraš, kad izvoziš robu, moraš sve fino složiti tu. Ne znam, mislim, nemojte me krivo shvatiti, ali ja nisam navikla i... Pa za meni... dobro, ne možeš ti pored to sa kuhinjom, stara. Pa znam, ali zamisli, pa. Ja sam, koji ti dobro, ja ne znam kako ti to možeš, ali za meni je sada ovo prenagla promjena i sve nešto novo i sve... Moraš mijenjati, čitav život se nešto mijenja. Baš mi je čudno. E, evo ga, termosca, a? Gdje? Nije. Nije to ona, zaš. Vodu što se sipa. I ovo je dobro, ali zaštita nešto, ne znam. To je za balkon, dobro. Koliko je? 12.90. A to je kao onaj... Možemo na terasu staviti. Aj, prvo idemo ponovo, pošto smo došli, stara. Aj. Ima li stara tu kapa? Aj, nećemo ga pitati, aj da prošuljamo, da vidimo što imamo, možda nađem nešto nam treba. Što je ovo, neke gumce? To ti ne treba. Gumce. To su ti oni kao steznjaci što se uvlače i lugače. Aha, tu nije loš. U trenerku kao ono, da te stegne. Mada meni sve trenerke, ima muhalovka gleda kolika je, vtf. Boš, eto ima ono se izvlači. Za komarci, gleda kolika je. O, sam ćeš da pogodite, ne budeš slušao. Jo, možeš sam ti dati. Ne, ne. Ti mene pogodite, ja tebe po glavi. Uff. Jan. Da vidimo što ima ovo za lid. Već što za lid, ne treba. A to ono kao što staviš u usta i ono kao bam, pukne. Misliš? Da, ne mislim. Nije, to se zamrzne. Vidiš da je lijed. Stvarno. To se zamrzne i možeš koristiti kao... Kao lijed? Da, za oblog. I moja ti... Sad će mi ti moj kap, pošto sam došao. Znaš da će kajš morati uzeti, ali nije ovo kajš. Gdje je prokon? Evo, uložici. Mene ubiše cipele na poslu, znači, da, bože, ono, noge oteknu ko kruvovi. I dobio si žuljeve. Je žuljeve. Dobio sam neke cipele, znači, kad se izvijem, pa se smijene noge. Samo ne znam zašta je ovo. Čekaj da vidim. Jer piše. Ma neće to, čim je to euro i po, to je bacanje para. Ja sam znao malo demo za 10 euro. Evo ovo za jest. Ne, jest. Za pizza. Ma ne, kad staviš na 100 euro i po, nije skupo. Opa, gdje ćeš pošao? Crkva zvoni, koliko je sati? 12. Izgleda ono jakar. Evo plastika stara, aj bar ti nać svoje. 6.95, a gledaj koliko dobiš. Šta će mi? A možda i valja? 3 puta, 0.2. Možda valja i da popremi salat. Pa može kuć za salat, ja mislim da je tak set najbolje uzeti. Ovaj za limunan koji... Kako se zove ove kugle? Koliko je ova jedna? 3.90. Ođeš to ono stara na poslu, druži. Ja mislim koliko ti malo jediš da bi tebe ova bila dosta. Maš mali. Ponešiš širpu grad, tamo izvadiš. Vidi kako me još me zezam tu. A neće ovo puklo. Znaš šta je juče bilo na poslu? Što? Oni su naš častili ručkom, znaš. Da. I sad treba svako do dva, ona ja sam za lepa keze, razumiješ? Ja. I ovi što su pakovali, vamo, gdje su oni naručili to, dobiš ovak broćan, onaj, unutra ovak šnitu, lepa keze. Da. I ovi što spakovali, štijetli na kesa, me stavili po tri negdje. Uh-huh. I ovaj podijelio, ja sjeo, jeo, razumiješ? Sjeo, jeo, ja pojeo sve tri, ono, oni tek poslije skontali da svakom ide po dva, razumiješ? I kaže ona, da, ja pojeo, oni jedu tam spor, a i malo ljudi jedu. I ja sam, kaže on, kako se zove, ko je dobio tri, nek vrati. Kako ćeš sad vratit kad ćeš pojeo? Eko, ja mogu povrat, a vrat ne mogu. I ovo mi se sviđa. Koje što sviđa? Viš, ovo London slika, koliko je, 10 eura, baš je moćna je. Na taj, ne mora biti London, ti može, ja mislim, bilo koji grad uzeti. Viš, ima je ovdje dugačka slika, čuješ stara, ali ne vidi se. Evo, na taj fazon ja volim slike, underground.
Bolja ova lijeva, Big Ben ovdje što ima. Uće, možda i uzim, evo, koliko s kuferi? 50 eur. Mm-hmm. Jel moj veći, jest? Do, puno veći. Puno veći. Morat ću, kako se zove. Ima ove za peć ribu i meć. E, to je fora, to će. Imamo tam roštelj ispred kući. Da. Šta ćemo? Hajde, Ljube, miraj plastiku. Jel ćeš gledat dalje, a ja ne znam. Kako voliš. Ne znam. Evo termosca, 6 eur. A ovo nema veze, ima ona oprava se. To mi nekako izgleda. Kad je otvoriš. Uu, veliki ovaj. Vidi. Valja. Pa veliko ovo ima. Pa vidi te. Ovo za pire. Koje? Ova tempalca, 10 eura. Nije skup. Nije. Evo za bicikla bota, kod nas u Bosni 10 maraka. Ovdje je 6. Eno ti termosice. Ona je termosica. Evo, 12. Evo ima ova 7, ovaka je ona što sam ja pravo. Da. A? Ali ona je manja. Ista je. Nije manja. Ista je. Pa dobro, ima sad ona korišćemo, ja ovaj dječak, ono. Šta sam još htjela biti? Plastike. Plastike, a mi još na šulje. Ono ti što ima plastika, ajde. Da, ali ne znam koju bi uzela sada. Ima i ova mala, za sandvič, 2,5 eura. Pa ti to je okej. Okay. Da. Ali, ne znam, možda ovu da uzmeš, gledaj stare, stan. Ovu i da imaš kuće za salatu i... Za nešto. I razumiješ, tipa kad jedemo bolje... 7 eura, 3 sa poklopcima. 3. Jel se ne može skin da se vidi? Jesi zvati tu zadnju? Ne može zadnju. A ne može zadnju. I zadnja? Da. Evo, volka. Znači... Može ti stati koliko hoćeš. Imaš rozu boju, imaš bijelu. Imaš to siju. Pa svejedno. Imaš plavu, koju voliš? Možda mogu. Hajde. Hajde. Može. Jel si čitao sami da nisi pokli? Vidim da, da je prvi poklopac okej, okay. Ne mogu sad vidjeti jel si čitao. Znači uzet ćemo te. E sad idemo još do obrina, naći kapu. Da, ajde kapu. Hajde. Koliko je? Ide za kraj. 5 eura. A ja imam kuć. Koliko kvalitetan ovo. Dobar, a? Da. Možeš kuć se ponijeti za svoj bicikl. Moj imam. E, ja ću ovo trati, kup stara kad krene. Koje? Zašto? WTF, 6 eura. Zašto? Evo, žmigavci. A, za svoj bicikl? Da, i naći ako nađem. A dobro, platobrane mogu naći dole. Što je ovo? Evo ga, svjetlo što blinka. Nije niko loše dva. Jel ovo malo je najbolje, 5 eura. Manualno. Kad krine. Vid. Meni će trebati zvonicu. Vid materijet. 2 eura. Šta sam ja tražio godin dana. Za lopti. Za lopti. To i sad ima svugdje kad sam ja kupi. Evo i pumpa. 6 eura. Sad, a ja sam to ljudi tražio, ne znam nija koliko. Izgleda da kape nema. Ima li kapa, Ljube? Imaju čarape. Čarape. I te vidi, ali imaju oni čarape za poslu. Što ja sve moje uništim. Znaš onaj cat što piši. Mislim da su to samo obične čarape ovdje. Ajde, sad ćemo, učeno. Sad da pogledamo ljudi. Što si našla? Kačket. Ima šta mara stala dva. Ali debel. Pa ovo nije debel. De, ali može na moju glavu stati. Da. Dobro, može se ono... Kako mi stoji? Čudno. U meni nikako ne stoji, a? Sad ćemo vidjeti. Ovi mi nisu nešto, ati ćemo vam preko puta. Vidjeti, jer samo ova dva imaju za sad. I kakav je ovaj kaš? Ovo je malo. Hoćemo opreko puta, vidjeti, ako ne bude primorani smo da uzmemo ovaj. Dok Amel ono plati, od ja vam vidjeti da nije neka kapa ili nešto. Evo, šošir. Do. Ribarski. Sad ćemo vidjeti. Uzet ću ovaj kačket, na kraju ovaj najobičniji neki. Koliko? 6-7 eura. 6 eura mislim da će. Maja, čistat. A što ti ja malo glaš? Gledam haljinice za našu malu prdaricu. Koju prdaricu? Pa Nataša, ja zovem prdar. A tamo kad krenemo morat ćemo je ponijeti, a? Vidla i ovaj je lijepa haljinica, gledaj. A nemoj tamno, ti odmah neke... Pa nije pa baš lijepa haljinica. Bolja ovo, ljetno. Pa
A i ovo je ljetno. Dole tamo. Eto, znači, našli smo tu, ali tako, da. Hvala Bogu. Na brzinu smo našla. Da, pa odmah smo rekli, ajde nećemo, ajde ćemo preko puta. Da. Tamo ima neki veći izbor. Bolje. Pa, uzela si, ti si uzela plastike tamo. Da, jesu. Ja sam uzela plastike. Kačke, ko kačke, čisto da zaštiti od sunce, ali da. Tako? Idealno za tebe, pošto ti imaš veliku gujicu. Znaš, od kad ja nosim bokser, od kad znam za sebe, vidi, kako pa, će te? Pa ubuštava, pa probaj. Misliš da mi to nije veliko? Nije. A? Nije, nije. Dva puta XL. Ne, pa i bolje da ti je veliko nego da ti je malo. A šta mi bude padalo? Pa neće ti padati. Gledajte. Pa imaš L, pa ti je malo. Sam da niko je sve na men. Šta su uzela stara ove XL? XL gaću, pa ćemo čisto... Ako budu men velike, nošćeš ti. Mogu ja, što? Ajde. Šta kaže stara? A? Ja da čekam da probaš ovo sve. E, hoćeš spakovat to? Da. Daj meni novčanik. A te novčanik, ja ću račun ostaviti u slučaju da budu nešto tražili. Gaće, ne moš vrat. A? Gaće, ne moš vrat. Druži. Ja bar mislim. Šta je? I, da vidim sam ima neki bezveze bijeli majica. Koliko je ovo? 10 eur. A dobro, ova neka slika ima. Jer ovdje nema kiku, kiku ima oni bezveze majice za posla, da, znaš. Da, 2-3 eura. Jesi sve spakovala? Nisam. Sam tebi dala. Da, nisi ništa ukrala? Nisam. Sam da vidim po što je ovo. Po što ko? Ovo nije skupo, 6 eura. A šta je to? Ja, ono, za piknik, ja mislim. Aha. Ajme. Ajme. E, znači sve smo uzeli, ali fal, da. Našli smo. E, ljudi, mi idemo dalje, ovdje ćemo se odjaviti da ne dužimo. Da. Amela, jesi sve sad uzela za prvi radni dan? Jesam. I držite ljudi Ameli palčeve, neće, nije to ništa strašno, ali tako? Ja se nadam. Pa ne, evo, nek ljudi napišu dole, evo ga za Donavort bus. Koliko na sati, brzo, brzo? Donavort. 12.34. Dobro, znači. Sve to možemo i sanje. Koliko je karta da do Donavorta? Nemam puno. Mislim, treba dole biti stanca, sve će dole negdje stati. Kod naše kući. Pa vjerovatno, da. Dobro, možemo otići, možda iduće sedmice, vidit ćemo. Da. Poželite Ameli, ljudi, sretno da slomiš nogu na poslu. I ono, sve će to biti dobro, vidit ćemo. Onda će Amela snim klip, kad prođe jedna sedmica može. Da, kakvi su ti utisci? Poslije. Ja. Eto ljudi, sam da prođe ova djeca. Eto ljudi, mi ćemo se ovdje odjaviti. Hvala vam na podršci, pa se vidimo onda sutra u nekom novom videu. Ćao! Ćao.